Lutajuća kamera na snimanju Zvezde Granda. Au! Šuti bre, nemoj da se dereš bre, hoću da iznenadim Akija. Dobro što se udaraš čoveče, bre, šta ti je? Ma evo, provalio na sad, ej! Kako se podkradete tako da vas ne vidim, ajde. Ja kad dođem ovde, ja sam sretni čovjek, pijem i uživam, bre. Grhlo mi su. Da si sepam ceo, samo da prođem, čovječe. Daću sve od sebe da vam budem zanimljiv i da vi glasate za mene. Da, da, tako se daje sve od sebe, Milane, majstore. Joj, to mi radi, Aki, joj, da Bog da prošu. Da, ali Milan je rešio da poleti među zvezde pre vremena, ali... Spusti se na zemlju, aman sve zbog nje, oj Milane, majstore. Izgleda da im se sviđa, kako pevamo, hoćemo da nastavimo, ajde. E, nemoj, ajde, nemoj, molite, ma, mislim, dobro mi pevamo, ali nas je teško slušati. Ko nema u štiklama, ima u stepenicama, znaš ti da meni fali isto jedna stepenica? Ajde, ja sam bosanac, meni fali daska. Misliš, Fosna? Ba, Bosna, Bosna, bosanac sam, da. Stop, ljudi, ja ne mogu više. E, ona ispada. Da, da, ja ću. Imam feeling za predosjećaj. Joj, što lepo, Haljinče! E, ipak joj najlepše stoji plava boja. A ovo je čuvena grupa Grand Air Condition. Ume, ne znaš ti da sviraš klavir? Puh, što jako ume da sviram klavir, ništa nisam zgrešio. Ma ne taj klavir, nego pravi. A, znam. Od ovo možda se rikne. Žiko, sviraj ti klavir. A mi sviramo za početak glasanja. Prema, gledaj, snimi noge. Gle, evo. Šta ti je, brate? Evo sam te posle dugo dana. Tebe što si značila mi sve. Frka, kao i svaki put. Ja mi se ljubavi, ja ne mogu više. Niko ne zna kako je meni. Znam da neke ljubavi umiru, jer rode sve daleke. Kao sjena, da me ga za mnom stiš. Ti je velika borba i nadam se da će biti sve okej. I ova rava, a ti bila, sve mi znao kad bi moja bila. Ne prolaziš to pošto, zbog nas. Za glasanje! Jesi nabavio ove nove Grand kartice? Ma jedva, opet gužva na trafikama. Haos žive. Evo snimio sam da vidiš. Ajde vidi. Vidi ovi kerići vole da se umrežavaju. Ma to su bre lovački kerovi gazde ih poslali da glasaju, znaš? Da. Gospodine, ima li Grand prepaid? Ima, naravno. Hoću ja, daj ti meni jednu. Okej, bre, polako, svakom po jedna, ima dovoljno. E, super, hoću da se ubržim sa Lesijem, običao je da će da me ženi. E, čestitam onda i ne zaboravi da kažeš gazdi da glasa za Zvezde Grande. Nije gazda, ali je gazdarica, veselo se klati jer je dobila svoju karticu i sada može da glasa. Jedan dinar, jedan minut, besplatna uspostava veze. E, nemoj da pričaš, uspostavi mi vezu. Jao, brate, ne radi se sad o tome, bre. Nagradna igra, 300 dinđi uplatimo Buraziru i možemo da dobijemo, znaš šta, televizor. Ma kakav televizor, hoću ono devojka. Nema devojka, možeš auto. Pa se vozi sa devojkom koju ćeš umeđu vremenu sam naći. Mani se priče, ajmo mi da glasamo. Dok traje glasanje, Zvezde Granda nestrpljivo očekaju kraj! Nervoza, boga mi poplaveše od nervoze. Bog meni, kokoške pred pretvaranju Parizer nisu ovako nervozne. Da, a vidi kako je mirišljava naša bojanica. Nastavlja sa cvećem, vidiš? A, Akija, boli glava! Evo, temperaturu dobio. Zdržimo se, daj mi rukicu, to sam ti već jednom rekao. Daj mi ruku da pobedim. Ne dam bre. Otvorilo! Stadion je eksplodirao! Sa
Saša je na kolenima. Ambira u transu. I ja ću u trans. Idemo, svi da poletimo Miri u zagrljaj. Leti, brate, leti Miri. Ljudi, leti kod Mire. Kakvi, ne mogu oduzeta mi krila. Letimo i mi, brate, Miri. Hoćemo da mi letimo u nebo i znamo svoj put. Petar Mitić Braša! Jo, to radi majstore! Kakav je rad s rukama, bato. Da, u boksere može odmah ide. Aki kao pravi atletičar. Sve, sportski tipovi nema šta. Da, bavimo se sportom kad nismo na bini. A i Travoltom. Sve da ovaj potez rukom. Ajmo Ivana! E, prošla je ona! Klekni, padni, moli, plači! Ovo, svi u plavom su srećni. Vidi ovo navijače, šta rade broj, šta rade ovi? E, Stefan Petrušić i on je prošao, neće da prlja pantalone kao šteta, Mišel. Šteta. A, i tobogan radi, ponovo radi tobogan! Da, navijači su zaista u velikom transu. Nemoj, Stefane, pašćeš, publika je danas poludela. Nemoj! I Mišel je prošao! Šta je ovo, sestra, devojka, drugarica? Podrušku, u stvari, ko je kome podruška ovde? Ona je izbacila jezik i Mirišljava ponovo prolazi, drago mi je! I dragi, brode! Dragi je ojačao u poslednje vreme. Nemoj diške. Neće u sigurnim je rukama. Tako. Ej, sada, finale. Da li će ona ili on? Jelena ili Milan? Jelena ili Milan? Milan prolazi. Nova solim, srce ubija. Na četiri, dum. Nikad gore, pa nemam reći. Presrećan sam, nikada nisam bio ovoliko srećan. Ja ću baci, moram da sretne malo. Aj sam. Mislio sam da je kraj. Sada sam, stvarno mislio, gotovo je. A neko je morao. Dobro, živio. Ovo nije kraj, živio. Pa ja ću. Milan! Ovo je ludnica. Nemoj te dizati, nemoj. Ne diraj ceje. Ne diraj je čoveče bre. A? Njena reč, naša zapovest. E, da vidimo šta Angie pravi ovde, na što ti liče ovo, brate? Brod. Idem brodom, a? Kud plovi ovaj brod? U arenu, brate, pravo arenu s brodom! Kako bre u arenu brodu? A, pa ideš ono do Mostara, pa posle presedneš na autobus. Da, na 17. Spusti tako, bre, druži se. Ne moraš dva puta da nam kažeš, gasi kameru.